životronji, naučen je svati, da se životronji, kamo da se vrati, u polja ka cvetu, potokom u reku, drveće i ptice, umi svoje lice, upri, upri, i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, upri, upri, i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, malo dobre volje, korakom u polje, zagri svoje srce i bit će ti bolje. U prirodi jesmo i nije nam tesno, kamenčići stena, ti i vaseljena. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Dobro daje reka za prirodu i čoveka. Danas je tako divan dan i zato idem na reku gde me već čeka stari Ala Smika. On vam je reka od čoveka, bistar um, duša meka. Stotinu mušarana, 200 štuka, ovo smeće, bruka, bruka, bruka! Dobar dan, čika Miko, pravog Alasa sliko i priliko. O, Sunčice, ti si stigla, to mi je milo, ali u nevolji sam, sram ih bio. Pogledaj, pogledaj šta mi se našlo u mreži. I po čitavoj obali samo smeće leži. Zaista prava nezgoda. Pa je li ovo reka ili otpada voda? Moj rečni dom je prljavi siv. Reci mi, Miko, ko je za to kriv? Deder, rekni. Puno ribe jedem, eto ti vrline. I zato mi je mozak pun matematičke brzine. Ali da ti kažem, šarane, čija je krivica, ne treba da mozgam. To su ljudska lica. U, ljud sam na kvadrat, ljud sam na kub, ma ljud sam, beskonačno sam ljud. Alo, ljudnje vajde nema. Jes, i to je tačno. Čika Miko, ne srdi se. Za ovakve muke imamo rešenje. To su prijateljske ruke. Gde ste, deci? Sad daj da to počistimo. Sada to već liči na pravu reku. Voleo bih još da čujem o tom reč poneku. Reka je nešto plavo što pluta i stiglo je iz planine. Reka je voda koja je bila para u oblačima i oblači je prenesu na planine kao sneg i kad se sneg otopi sa planina, on ide kao reka. U reci žive ribe koje služe za ishranu, jako puno riba različitih oblika i boja. Reka nama služi za različite potrebe, na primjer da je pijemo. Reci može da se peca, da se igra, da se gleda prirodan svet. Može da se pliva, da se prave mostovi, da se plovi. Za struju, za žito. Da se živi možda, može da se sadi pored toga zato što ima vode, pa može biti plodno zemljište. Iz reke, ako je čista, možemo da pijemo. Ako je reka zagađena, onda mi možemo da se razbolimo. U čovekom odnosu prema reci nije dobro to što uništava živi svet u reci. Čovek baca smeće i reka više nije čista. I ako zna da to nije dobro, on to i dalje radi. Kanalizacija ide u reku, otpadne vode idu u reku, to sve zagađuje reku. Jel ne valja da ljudi jedu smeće? Dakle ovako, jedna vredna ruka,
plus jedna vredna ruka, minus smeće i nesta bruka. Za ovaj vaš trud nagradu vam dajem plovidbu ovim divnim dunavskim krajem. Vest je dobra, nije čorba. Dobro daje reka, šta sve dobro daje reka, za prirodu i čoveka, za prirodu i čoveka. Reka ima svu silinu, reka ima svu silinu, i virove i dubinu, i virove i dubinu. Kad nabuja i poplavi, na kupanje zaboravi, no to nije priča sva, mnogo dobrog reka da. Pitke vode može dati, pitke vode može dati, al je ne smeš isprljati, al je ne smeš isprljati. Slasne ribe za grickanje, slasne ribe za grickanje, pitom pličak za brčkanje, pitom pličak za brčkanje. Ima ptica i bubica na obali i žabica, svojim uljem zemlju hrani, koji kad su sušni dani, s dobrim čamcem kapetanom, ko da ploviš okeanom, s dobrim čamcem kapetanom, rekom kao okeanom, s dobrim čamcem kapetanom, ko da ploviš okeanom, s dobrim čamcem kapetanom, rekom kao okeanom.